Radovi na rehabilitaciji puta Golubac Donji Milanovac počeli su pre nekoliko dana. Saniraće se 55,5 km, a vrednost radova dostiže 1,3 milijarde dinara. Putevi u tom kraju nisu rađeni gotovo pola veka, kaže predsednik, i dodaje da obnova puteva na istoku Srbije košta 45 miliona evra. Najavljuje i nove investicije u infrastrukturu. Važno je da ljudi znaju da ćemo do juna meseca da završimo celu Dunavsku magistralu, da će to da bude potpuno nov, perfektan put i na ponos svim građanima Srbije, posebno ljudima koji su vezani za istok. Ostaje nam mnogo toga da napravimo ovde, od marina, pristana, biciklističkih staza do... Vidjet ćemo šta još možemo da pomognemo. Postoji tu jedna velika ideja, u stvari ideja koja bi turizmu mnogo doprinela, da se izgradi jedan stakleni most tamo gde je Dunav najuži, u Kazanu. Upitan za dijalog Beograda i Prištine, Vučić poručuje da Srbija mora da učestvuje u dijalogu, jer bi time trebalo da se spuste tenzije između Srba i Albanaca. Da li u ovom trenutku dijalog ima smisla, Vučić nije siguran. Srbija će uvek da učestvuje u dijalogu i lično ću da uvek odem kada budem pozvan, a veliki smisao bilo kakvog razgovora sa Aljbinom Kurtijem ne vidim. To je čovjek koji je rekao da smo mi tri genocida počinili nad njima. O čemu dalje mislite da pričamo? O čemu? I samo bi da govori o prošlosti, nikada ne bi da govori o budućnosti, a ni tu prošlost baš nije proučio kako bi trebalo da je prouči. Povodom učestalih napada na srpske sredine na Kosmetu i toga što Albanci pokušavaju da posvađaju i podmite Srbe uoči lokalnih izbora zakazanih za 17. oktobar, Vučić poručuje znaće Srbi da odgovore. Ja verujem u srpsku snagu, u srpsko zajedništvo, srpsko jedinstvo i verujem da će im Srbi i ovoga puta odgovoriti na pravi način, da im kažu šta misle o tome prvo i u kojoj državi žive, ali i da neće da se cepaju od sopstvenog naroda i da pomažu stvaranju nekih novih država, a pogotovo ne da idu protiv svojih ljudi, to je kao da idete protiv svoje porodice i protiv svoje dece. Na pitanje o izručenju Duška Kornjače, optuženog za ratne zločine u Bosni i Hercegovini, predsjednik kaže da ne postoji ni zakon ni princip po kojem bi on mogao da bude izručen i dodaje da nikada neće štititi ni jednog zločinca, ali hoće pravni poredak i principe. Objašnjava da kao što ne može BiH da isporuči nama one koje tražimo za ratne zločine, to ne može ni Srbija.